posle asfaltiranja novog parkinga još završnih radova na ovom prostoru. Grop poslova jeste završeno, znači kao što vidite, postavljeni ivičnjaci, asfaltiran parking i izvršeno obeležavanje parking mesta, međutim ostali su radovi koji treba okolo da se urade, betoniranje, urađen je kanal na ulazu u parking, znači to su sve radovi koji su planirani projektom. Ja ću da nam pomenem da je ukupna vrednost ugovornih radova 14.584.000 dinara, Sve, sva sredstva su obezveđena u budžetu grada. Sledi odluka o tome kako će biti organizovano parkiranje, da li će ovo biti parking otvorenog ili zatvorenog tipa. A, vidjet ćemo da li će biti ovaj, otvoren parking ili će to biti parking sa nekim ograničenjima, sa naplatom. Kažem, to ćemo u relativno kratkom vremenskom periodu da definišemo. Ja se nadam dok svi ovi radovi budu završeni da ćemo već znati kako će biti funkcionisano. Funkcionisanje ovaj, u svakom slučaju stanari neće biti uskraćeni za parking mesta. Ovo će biti prva zona parkiranja kada govorimo o naplati? Pa kažemo o tom potom. Prema lokaciji da, jer to je prva zona, ali kažem još uvek mi nismo definisali i nije stavljen ovaj parking u režim parkiranja, naravno da će svi biti blagovremeno obavešteni o tome kada bude doneta odluka. Dodaje završetak radova očekuje se narednih dana. Na ovom prostoru su 74 parking mesta.